Ali ima tu naravno i stvari koje možda nisu idealne, neke koje nisu ovakve ili onakve, ali da li razmišljate u fazonu, aj sad ćemo da proturimo ovu poruku? Najozbiljnije to pitam se. Naravno, bude i toga, ali često se ta poruka i ne vidi i ne shvati, ali često se shvati i ti ako pogledaš nekad te komentare, ja ih ponekad pogledam. Dosta rijetko, ali ih ponekad i pogledam. I ljudi se u 90% slučajeva kače za nešto za što mi možda i nismo mislili da će se kačiti. Dobro, ajde u posljednjih godinu dana nekako i znamo zašto bi se mogli zakačiti i šta će eto biti citirano, ali uglavnom se kače za neke nebuloze, jer to gledaju i djeca od 9, 10, 11 godina pa do ljudi od 40, 50. Ali koliko su, evo kad smo se dotakli komentara, koliko su oni referentni uopšte u smislu bilo kakvog, kako da kažem, feedbacka od publike? S obzirom da ima 1000, na primjer, komentara, a klip ima 300.000 pregleda. Ma nimalo. To pitam ovako generalno, ne samo za dnevno. To 0,1 promil ljudi koji su pogledali. I meni to nimalo, apsolutno ne znači ništa. Međutim, ono što znači jeste za ljude koji ne komentarišu, a čitaju te komentare, jer da nije toga, to pokazuje to zato što ti imaš, evo recimo i u našoj državi ljude čiji je posao da sjede za kompjuterom i ukucavaju neke laži po portalima, u komentarima, podrška ovom, podrška onom, smrt ovom, smrt onom, ovo ne valja, ovaj izdo, ovaj plaćen, ovaj fašista i tako dalje, čiji je to posao. Jer ti na taj način, kada uđeš nešto i pogledaš, i ako slučajno spustiš i vidiš ta 2-3 komentara, postoje dosta ljudi koji nisu upućeni u mnoge stvari. I prosto ti komentari mogu da formiraju neko javno mnjenje. Usmere, dakle, već pogled na taj sadržaj. Tako je. Budu dosta sugestivni. Ja ne govorim samo za komentare na dnevnjakovim klipovima, nego uopšte za sve komentare na bilo čemu što se objavljuje. Tekstovima, videima, bilo čemu, bilo kom sadržaju. To formira javno mnjenje. Kada umije biti dovoljno sugestivno, jer da nije tako, ne bi bilo ovih, koliko ima, 3237 tih botova koji to rade.